I sad ja nađem objektiv, piše robot. Ja pitam koliko je u nekom đubretu, koliko je 50 dinara. Dobro. Okej. Okay. A pitam prvo telo pronađeno, kaže ne tako kao našli smo u đubretu. I sad meni čudno, kažem, kako je ovo bilo zakačeno za telo? Mislim, nema nikakve šrafove, ništa. I onda shvatim da je u stvari deo tela polomljen, da taj objektiv već sadrži deo tela. Mislim, znači oni su našrafljeni jedno na drugo, a da je telo puklo i nema ga. I sad ja to ovako nekim alatom probam onako polako da odšrafim i pogodak piše Luftwaffe i orao sa kukastim krstom. Wow. Znači, to je autentična kamera iz Drugog svjetskog rata, jer robot je proizvodio i pre rata kamere, ali nije bilo firmirano Luftwaffe. Nisu radili za vojsku.